Pozdrav ljudi, Lukas ovdje, dobrodošli na malo drugačiji video. Danas snimamo Clash Royale kao što vidite po naslovu. I da ljudi, sećate se kad sam snimao pre neki mjesec onaj Clash Royale klip, da. To sam bio četvrta arena, sad sam sedma arena, ja nisam stavio da igram ovo ljudi, obožavam u igricu, znači možda čak više od Minecraft. I tako ljudi, evo vidite, ja sam arena 700, znači da sam poboljšao igru i sve to. I trofeje vidite moje. Evo imam i Legendary kartu, to je The Log. Kako sam dobio tu legendary kartu, ću da vam pustim u jednom klipu, samo da kažem ljudi ovo. Evo ga naš klan ljudi, znači, sad ću da vam kažem koliki je limit, 1600, ko ima 1600 trofeja neka uđe. Da se skupimo, znači da budemo top 200 u Srbiji, a klan se zove Balkanjanaštvo, znači da su dobrodošli svi iz Balkana. Ali nama, pošto piše Srbija, znate ljudi, da budemo 200 u Srbiji. Možda ćemo da budemo i veći kod vas u Bosni ili Hrvatskoj, da. To su uglavnom ljudi iz našeg naselja ili odeljenja ili kako god, svi se znamo tako uživo, Pikachu, Strale, Filip, Kiksa, Misudu, Voki, Lucifer, sad ćemo Aleksa, Toma, Coma the Faka, Ludacris moj drugi account, Jole, Misudu 2, Zoma the Faka, Živković, Jole drugi, Japa, sve, znači pola klana, mi se svi znamo uživo od ljudi. I uđite u klan, znači da se napunimo, da nas ima bar 50, da budemo negdje rangirani, evo pogledajte, samo da vam demonstriram kako to izgleda. Znači idemo klanovi, lokal, i mi imamo u klanu oko 16.000 trofeja, a ove 200. klan ima 19.000, pa prestignemo njih da budemo tu u top 200. E sad ljudi, kako sam ja dobio ovo legendary kartu, ćemo da vam pustimo u sljedećem klipu. Evo prvo kranu ćete. Jebiš kranu. O, fino. Evo legendary. 3, 2, 1, sad. Da, šta sam? Šta sam rekao? Evo nas nazad ljudi, nadam se da ste uživali u tom malom klipu. Znači, to smo otvarali u školi legendary chest. Ako ne znate šta je legendary chest, objasnit ću vam. To je da... Samo da napišem što. Izašao Živković, pička. Legendary chest vam je, znači, to je ljudi chest koji je vrlo redak i možda se dobije u borbi. I dobijete jednu legendary kartu iz njega i ja sam dobio u najgoru The Loga. Ponadao sam se da ću da dobijem Miner ili Princezu ili Sparkija. Rekao sam ako dobijem The Log ili ovog Lava Hounda da lomim telefon. Ali da ne serem ja više ljudi, da otvorim ovaj free chest što imam ovdje, nisam dobio ništa posebno, samo gemove. Gold chest, ništa posebno, mini peka, dobro to. Fali mi da otvorim ovaj crown chest, da razvijem Valkiriju na 7. level, pošto imam, pošto košta 4000, imam 3800. I sad odigramo, a Živković se vrati, ipak nije pička. I sad odigramo uživo neki game. Ljudi, s ovom dekom Hog Log Freeze. Pa da vidimo šta će da ispadne ovde. Znači ljudi, igramo protiv Sinister Dark iz Arkham Asylum. Sad ćemo vidimo šta će da bude tu. Skill mi se od prošlog puta mnogo poveća, imam bolji dek i sve ljudi. Evo već imam nekog spektatora, ako niste znali ovaj novi update, mogu drugari s Facebooka da vas gledaju i tako nešto. Pošto ovaj dečko neće da krene prvi, u stvari hoće. A to ne mogu, ne mogu ni to, pa ne znam šta da mu radim. Ništa ću da se čekam, ali ja ću da stavim ovo. Tako da vidim šta će. Inače ljudi sad su popularni u ovim arenama 6, 7, 8. Šta je ovo, šta radi velik? Popularni su ovi dekovi sa džinovima, pekama, roll džin i tako, ta sranja. Pa sam morao da stavim ovaj Inferno Tower. I sad ću od njega da probam da ga pojebem. Na neki način. O, izgleda da se dečko nema pojma. Ima neki usran dek, verovatno sprdnica, odlično da ga derem na brzinu. Dobro, ima Legendary, ima Ice Wizarda. To ćemo tako da ga frizujemo. I pretpostavljam da ima, da, ima 100% džendek, znači 100% ima džendek. I sad će da mi upali neku kontru, neću mogu da se odbranim. Pazi sad ovo, evo, stavlja džanta za 3, 2, 1 sad. To je to. Giant deck, fuck me. Kako mrzim ove giant deckove ljudi, jedu mi se govno od njih, majke mi. E, dobro, bar nisu, nije mi mnogo skinuo, znači te giant deckove umiju da budu smrtonosni ljudi, ako niste znali. To je kratki uvod u ovaj, kako se zove ovaj klip. Odigrat ćemo jedan, možda dva fajta. Da vidimo šta ja tu mogu da uradim po tom pitanju. Evo da provam ja da bacim sad ovog... A kurac ima ovo sranje, ne može.
Evo da stanem uz gitara malo da skine ovo sranje, pa da pošaljem Cog Ridera. Inače, ljudi, igraćemo sa svim, sa sva tri moja deka. Što imam. I imam jedan da, ovaj, kako se zove... šta radi ovaj lik? Imam taj Royal Giant deck. Imam Giant deck i Hog Rider, ovaj Log deck. Ja nisam ništa ovdje uradio te, bre. I on će da stavi Gina, logično. Ja moram da stavim Inferno kulicu ovde. I pošto ono brži eliksir, mogu tu da mu udarim neku kontricu. Ali glupak je stavio vešticu ispred Gina, tu se sjebao, veoma je glup. Tako da ću stavim ovde... Što? Ujebote, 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 ne basam, ne basam, ne basam. Mrtvi minioni! Lik će mi uzme tri krune. Lik će da mi uzme tri krune. Lik će da mi uzme tri krune. Ne, ne. Fuck, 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 fuck. To je fail, bili ljudi, težak fail. 3, 2, 1. A šta ako ga pobedim ja sad upravo? Mogu bi da mu udarim nešto ovako. S ovim minionima. Da ga napumpamo malo, ljudi, šta kažete vi na to? Mislim da ću da mu uzmem pobedu sad. Da, hoću. Ne! E, sad ima forica ovde. Pazite sad ovo. Aj, izgubio sam. Kurac, kurac! Znači, za dve sekunde, ljudi, znači, musketar bi mogao da sjebe ovu kulicu, pičku materiju. Ništa, to je bio fail. Bar sam uzeo jednu krunu. Evo, odigrat ćemo još jedan game, jedan friendly battle s mojima. Iz klana. Znači, ljudi, ako se pitate koji telefon imam, imam Sony Xperia Z3. I dobio najbolju nagradu za najbolji telefon 2014. godine. Fuck, nisam igrao s drugim dekom, nema veze, to ću u friendly battle da igram. I lik će da stavi vešticu, ja ću da mu stavim ovo the log, ovde, ovako. Voli kako se čuju ni čunjevi, kao i ovaj 100% ima giant deka, ta ću tako da ću da mu jebem tetku. Mrzi mrtve giant deka u pičku materinu. Nisu originalni ljudi današnjih dana uopšte. Ja sam bar sastavio moj dek svojim rukama, bre, nisam skinuo s internet ili koristim što svi koriste BM na skusta. Sad ću da mu bacim neku foricu, da mu bacim freeze, ako ne stavim nešto opasno, fuck. E, zbog ovoga ja volim the log. Imam dva spectatora, ljudi, ja sam poznat dečak, jej. Ima princezu, pička. Sad ću da ga sprcam. Sad ću da ga sprcam samo tako. Odlično. Znao sam. Znači, znao sam. Ne, zato ćemo ovako da radimo. Musketar će da skine Valkiriju, ali mini peka će da umre od strane ovih govna. I musketar će da predviđam skeleton armi, zato ću da bacim ovo. Ups, i nije tako. Musketar će da ubije vešticu, može musketar će da skine kulicu ispod 400. Ups, neće. Nemo dobro, srijem Valkirija, eto. Dobro, ovaj game nam dobro izda za sada, ljudi. Sviđa mi se kako sam krenuo. Imamo tri gledalca sad. Valjda smo imali 12, sećam se. I ovo navijaju za mene, jej. Sad ćemo tu da stavimo Hog Ridera. Kurac. Kako mrzim kad se ovo desi, bre. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Nećemo tako, nećemo tako. E, sad ću da spremim Hog Valkyriju Freeze. Valkyria, Freeze, Hog. E, Valkyria će da ide tu. Se napuni ovo da stavimo Hog Rider, a možemo i Fire Spirits da stavimo, ljudi. Da, možemo i Fire Spirits da stavimo. Možemo i The Log da stavimo. Ide The Log, ide The Log, ide The Log. The Log će da pobije sve ove skeletončiće i Hog Rider će da uzme pobedu. Dok odigramo odbranu ovde protiv ovog Royal Giant-a, nadam se da ovi minioni neće mnogo da me sjebu. Ali Lik ima dobru ofanzivu neku ovde, koju sam uspio da ugušim. Odlično, odlično. Ne, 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 ne! Jebote, što me neće toliko pičku materinu? Moramo da mi jednu foricu ovako.
I Freeze da mu pustim. Odlično, odlično. Bum. E, to mi ljudi, jaka igra. I ova mini peka mi ide na kurac. Možemo tu stavimo za log, onako rekreativno. Ovu Valkyriju na desnu stranu ću da pustim, pa ću opet da mu darim ovu kombinaciju ova dva sranja. To, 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 Freeze, Freeze će staviti minion hordu, može isto tako Elton Army, ali uzimam pobedu ljudi, uzimam pobedu. GG, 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 evo da mu dam jedan good game i počiće. E sad, sa Royal Giant deckom ću da udarim jedan friendly battle ovako. Ipak nećemo otvorimo crown chest, ali ja ću da bacim jedan friendly battle, sorry, ne, nećemo to. Friendly battle u Govan Stadium. I sad imamo ko će da prihvati, evo ga, ko je prvi, ko je prvi, ko je prvi, ko je prvi, blablabla. Strale, fuck. Good luck, evo. Strale, znači moj drugi škola i on mnogo dobro igra ovo, ima tri legendary, ima Ice Wizard na drugom levelu. Ima The Log, ima Minera. I mnogo bolje igra od mene, naravno. To je priznanje. A ovaj deck mi je inače najslabiji, ima dobre karte, ali je najslabiji, verujte mi. Royal Giant je ispao iz upotrebe i ovi u Clash-ova su ga mnogo smanjili. Tako da sad ću da napravim neki push, kako se zove, ne znam ja. Stavim Dark Prince-a, Dark Prince je mnogo jaka karta po meni, mnogo mi se sviđa. Mogu bi da stavim ovako The Log, ako stavi neka govna, kao na primjer ovu peku. Lik igra s peka deckom, jao majko. Peka deckom je, pekava mi je sila ljudi u ovoj igrici, znači sila čista. I gubim već na prvo ovo gubim. Ako sam da stavim Valkyriju, nema šanse. Dobro, dobro, dobro za sad, dobro. Fuck. Nema, Strali će da me demolira ovde, ljudi. 100%. I ova govna će gleda da mi unište kuricu, oće. Jo. Dobro, dobro, dobro. Dobro, jedan good game. Ali ne može, ljudi, ovaj Royal Giant sranja i spavio iz upotrebe. Košta 600, ima samo 2300 i 144. Treba mi Sparky pod hitno. Onda ću ovako da odigram, ne znam ja šta ću odigram, evo tu mogu da stavim Wizarda. I mogu da stavim Royal Gianta, a na levu stranu da branim, evo to vam pričam, evo ga njegov Ice Wizard. A pošto, on je level 2, vi to ne možete da vidite jer, kako se zvaše, u Friendly Battle Legendary su level 1, max. Tako da, ova peka je sila. A plus kombinacija Ice Wizard i peka, još veća sila. Nema ljudi, ja gubim. Gubim 100%. Lele, ova peka je sila, brej. Moram da krenem da koristim peku, izgleda. Nema, nema, strale, vrate, dobro, dobro, znate strale, zna. Sisa. Evo, imamo još 30 sekunde. Ja ne verujem da ću moći ništa da uradim protiv njega. Osim da se nadam. Stavim Dark Prince-a, ali... Možda mu uzmem čak i kulicu, ali ne verujem da ću... nešto posebno da uradim tu. Mogu da mu stavim ovako da log ovde, da ga odgurne malo. I ovog dečka ovde. Juju, evo stavimo još jednog Dark Prince-a ovde. Evo da promeni pravac na Dark Prince-a. Možda čak i pobedim Straleta ovde. Izgleda da dečko ide na jednu krunicu. Nema šanse da ga dobijemo ovde, ljudi, nema šanse. Ili da probam, izgubio sam, nema šanse. A, mislim da znam šta mogu. Samo još malo da mu zadržim ovo. Ma, ovaj Dark Prince je sila. A, znam, znam šta mogu, znam šta mogu, znam šta mogu. Mogu ovo, da stavim ovo, ovaj valjda neće da uništi kulicu, ovo i da pobedim Straleta smrlju, to je to, GG, well played, well played, ne, ko će uzme, ko će, uzeo Strale sisa, dobro, bilo je blizu, znači Strale ima 500.000 više trofeja od mene, tako da, otprilike da, to bi bilo to ljudi, nadam se da ste uživali u klipu, da promenimo malo s Minecrafta. I toliko ljudi, šta da vam kažem.
ajmo da udarimo 30 lajka. Uđite u naš klan, naravno, uđite u klan, pozvani ste, kažete Ludacris me doveo, Ludacris je car, Ludacris voli kurac. I stavili su na 1800 trofeja, ja ću da smanjim na 1000, ajde recimo 600, da bi vi mogli da uđete. Tako. I to bi bilo to, ljudi. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav!